Dobar dan želim svima. Baš mi je drago što se ponovo vidimo na mom YouTube kanalu, nešto se sprema. Evo vidite me, vratila sam se sa putovanja i donijela sam vama interesantne recepte iz Gruzije. U Gruziji smo posjetili primorski sunčani grad Batumi, predivni grad. Kupali smo se u Crnom moru, prošetali smo se po botaničkoj bašti, a kad dolazilo vrijeme ručka, išli smo u restoran. Jako su dobri restorane, bogata, interesantna kuhinja. Kad god mi smo pitali da li možemo da dobijemo obrok salatu, pileću obrok salatu, nama su donosili u bilo kom restoranu slično jelo. Jako interesantno, brzo i lagano se sprema. Pogledajte na radnu površinu da vidimo šta je nama potrebno za spremanje ove pileće obrok salata na gruzijski način. Obarena piletina, trenutno imam 250 grama, to je samo za demonstraciju. Dobra vezica mirođija, jedan srednji krastavac i naša paprika. Za ovu količinu mesa neću da uzimam celu papriku, samo pola će nama biti dovoljno. I bit će nam potrebno jedno 5-6, možda 7 komadića suve šljive, so i biber po ukusu i da začinimo sa majonezom. A sve detalje ću da objasnim u toku spremanja. Važe? Pileće prsa obarena i ohlađena mi smo razabrali na tanka vlakna i to će biti osnova naše pileće gruzijske obrok salate. Suvu šljivu posekli smo isto na sitne kockice i sitno posjeckali mirođiju. I to će biti jako interesantne sastojke naše pileće salate. Papriku sitno sam posjeckala na sitne kockice i ubacujem u našu salatu. Krastavce sam oljuštila i posjekla na sitne kockice. Isto ide u našu salatu. Posolit ćemo našu salatu po ukusu. Posolili smo i da začinimo sa majonezom i sve lijepo promješamo. To je to. Dragi moji, naša pileća obrok salata na gruzijski način je spremna za posluženje. Duše si raduju da pogledaš, no to je stvarno će biti ukras vašeg stola. I bit će vaša omiljeno jela, to sigurno sam, jer mora djeca da se svidje zato što suva šljiva daje notu slatkoće. I bit će jako lijepo interesantno i za ljudi u godinama, zato što ona je mekana, nježna i sočna. Molim vas lijepo, ne odostajte, probajte da pripremite takvu salatu kod sebe kuće, upoznajte divnu zemlju Gruziju kroz takva jela. A ja vam želim uspjeha i u spremanju i u jelu. Javite mi u komentarima kako vam je bilo u spremanju, u kuvanju i u jelu. Stavite mi komentare, stavite lajkove ako vama se sviđa, potpisujte se na moj kanal, meni to jako puno znači. A ja ću da nastavim našu seriju suvenirnih recepata iz Gruzije. Sakartvelo madloba. Thank you, Georgia. Hvala, Gruzijo. Spasiba, Gruzija. Всем приятного!